Miki kreće prvi, indeksi bacila je Sven iz Rijeku. Miki u timu kod Cece, jedna balada koja je obeležila prostor i vreme pre nekoliko decenija. Kako je to Miki pripremio? Da čujemo. Stajala je usred bašte ko najljepši cvijet, kao da je dio mašte i muzike te. Slušala je pjesmu moju, posljednju što pjevam joj, sad joj kažem zbogom draga, a bila je život moj. Prošla je kroz moje snove i bila je tren, cijeli tijelom bila moja, ja bio sam nje. Nosila je našu ljubav, našu sreću barvi cvijet, bacila je sve niz rijeku i pošla u drugi svijet. Al noćas, ako sluša, nek čuje bol u pjesmi koju pjevam njoj, samo njoj. Zauvijek neka nosi na srcu znak, život je jedan, ona bacila. Nek čuje bol u pjesmi koju pjevam njoj, samo njoj. Zauvijek neka nosi na srcu znak, život je jedan, ona bacila. Život je jedan, ona bacila. Hvala Miki iz Velesa, iz Makedonije se prebacujemo do Beograda. Boban Bola Lazić, tu je supruga, ćera, sestra. Nije ti dosta što imaš od mene, ljubav što dajem ja. Lola Proarte. Nije ti dosta što nijednog časa, bez tebe ja nisam sad. Zar nije ti dosta što samo bez tebe ne mogu živjeti ja. Jedina moja, o ljubi te, zar nije ti dosta to sve. Jedina moja, o ljubi te, zar nije ti dosta to sve. Lola, Lola, ti znaš da nisam milione. Lola, Lola, da pokloni ti čitam sve. Zar nije ti dosta što imaš od mene, ljubav što dajem ja. Što ti jednog časa bez tebe ja nisam sam. Zar nije ti dosta što samo bez tebe ne mogu živjeti ja. Jedina moja, o ljubi te, zar nije ti dosta to sve. Jedina moja, o ljubi te, zar nije ti dosta to sve. Na pokloni ti čitam svijet. Lola, ej, Lola, ej, Lola, ej, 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 Lola, ej, Lola, ej, Lola, ej, ej, Lola, ej, Lola, ej, Lola, ej, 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 Lola, ej, Lola, ej,
idemo dalje, ponovo Miki Sekulovski iz Velesa. Pitanje je Dejan Cukić. Ja bih da pevam, druga pesma, za sada Đole David dao za obojicu. Ti mi gledaš u plan, kažeš prava divota, vidiš se jasno ko dan, dugačka linija života, a mene šalje u rad, učast i strahota, ako mi polome vrat, kraća je linija života, i zato ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Igra se, evo je Viki dala za Mikija glas. Danas nekako taktiziraju više. Čekaju možda sam kraj. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Situacija je danas od 2-1 za Mikija, ponovo Bola Lazić iz Beograda, Kari Džinović, Laže mjesec, druga pesma. Sestra, supruga i čerka uživaju. Laže mjesec da me s drugom vidio, on to kaže da bi sve pokvario. Znaju zvijezde da te nisam varao, a kafa nešta sam samo popio. Laže mjesec da me s drugom vidio, on to kaže da bi sve pokvario. Znaju zvijezde da te nisam varao, a kafa nešta sam samo popio. Nisam došao dušo da te prevarim, već sam došao da te poljubim. Ja bi opet samo s tobom, s tobom mi je najbolje. Ja bi opet samo s tobom, bez tebe se ne može. Ja bi opet samo s tobom, s tobom mi je najbolje. Vesela čerka u kadru da pamti jedan dan kad bude porasla. Ja bi opet samo s tobom, s tobom mi je najbolje. Ja bi opet samo s tobom, kasno mi je za druge. Da, vidimo trenutno 2-2. Ima li još glasova? Ima li glasova? 3-2. Do poslednjeg trenutka 3-2 čekao, za, ali, 3-2 za Mikija. Ali. 4. Situacija. 4-2, 5-2, 6-2, 6-3. 6-3. Šest astera za kandidata koji stoji na poziciji broj 1, Miki Sekulovski. Čekaj, kako? Direktan plasman u naredni krug. Nema veze, sad ćemo da... Boki. No je dvojica. Boki nas čeka u barašu. Imaju 5 sekundi vremena. Nisam znao da ima 5 sekundi vremena. Mogu ja prva? Može. Ovako.
u trenutku kada je bilo gotovo glasanje. Dakle, odmah da napomenem, ja sam dala glas kandidatu broj 1. E sad ovako. Želim da to pojasnim. Ne mogu u 30 sekundi. Samo kandidat broj 1 je imao 2 glasa. 3. 3, pardon. Po mom skromnom mišljenju, on je bolji pevač od kandidata broj 2. Zbog toga moja ruka kreće i daje kandidatu broj 1 glas. Dobro. Ali. Da. Ali. Zašto nisam želela da ti dam glas? Ovo je tvoj najslabiji krug. Mrtav bolestan. On je na lekovima, ljudi. Mi moramo to reći. Mrtav bolestan čovek. Pa viš da sa visinama vidiš da ti znaš kako peva. A ne, ja hoću da kažem, naprotiv. Šta je sa bolestan? Mi smo sada videli šta je Miki tvoja mana. Ti, neću reći ne znaš, nego slabo toniraš dole. Ti si najjači tamo gde je najteže. A to je gore. Međutim, kada treba da se peva lepo, lagano, mirno, tiho, tu te intonacija ljulja gore-dole. Da ne govorim o tome da se ova prva pesma, opet po mom skromnom mišljenju, više priča nego peva. Da. Strofa pogotovo. To su razlozi zbog kojeg ja njemu nisam dala glas, ali sam rekla i zašto ga je dobio. Što ujedno znači da sam onda mogla da dam i kandidatu broj 2, jer je on prvu pesmu otpevao lepo. Šta mi se nije dopalo i zbog čega ti ne bih dala glas, jer na kraju i nisam, opet si se vratio 2 kruga unazad i počeo da se dereš do iznemoglosti. Poslednji refren druge pesme. Čista nepotrebnost. Moli se Boro da gasi Rigiš, pa hoće Marija da siđe. A to je bilo za 3. Ajde. Tako? Moje pevanje obe pesme... Ja govorim u svoje ime, praštaj to sad. Pa dobro, ja vas pitam ako možete vidjeti. Pa evo, ja ti kažem, ja sam mogla da ti dam, ali znaš tvoju i moju bitku oko problema koji ti stalno zameram. Znači, ponovo si to uradio. Ponovo, videla sam ti 12-palačno crevo. Razumeš? Nema potrebe. Nema potrebe. Ali mislim da nisam bio falš. Obe pesme, kandidati, da ne napominjem sada ko sa falšom... Ne raspravljaj se, Bobane. Ne. Nije mesto za tu vrstu priče. Ako ćemo da pričamo o intonaciji i o falševima više ili manje. Evo, ja mogu isto sad, kad gledam ovaj snimak, da ti kažem precizno gde si bio visok. Isto iste želje da digneš točak na zadnji motor. Razumeš? Odnosno, motor na zadnji točak. Da, to. Ne, ja ne volim da se raspravljam, svi mi zameraju što se raspravljam. Ne, nije raspravljanje, tamo posle. Ali ja dođem kući, gledam emisiju gde otpevam Rano je za tugu i neku pesmu, dobijem 4 glasa i onda dođe narednih 6 kandidata, otpeva celu drugu pesmu, falš, dobije 5 glasova, 6 glasova i onda mi nema smisla uopšte da budem ovde gde sam sada. I ja i to mogu da razumem. Ja vam iskreno kažem. E, ali gledaj, ovde postoji, nisu sva merila ista. Tako je. Bobane, to je problem. E, ali gledaj, ja se u tom smislu slažem sa tobom. Kada bi se ovde žiriralo samo isključivo pevanje, ovaj show bi se verovatno ugasio. To je moj odgovor na tvoje pitanje. Razumeš? Pa da, ali ti kandidati nisu imali ništa, ni jedne druge prednosti. Pa to ne znaš ti! Pa ja vidim, nisam čorav. Pa nije to tvoj posao. Da, izvinjavam se što se uopšte raspravljam. Sve u redu, sve, ne raspravljaj se, Bobane. Ne raspravljam se, dođem kući, gledam emisiju, ja kažem šta ja radim u ovom takmičenju uopšte. Ne kažem ja da sam ja Pavarotti, daleko od toga. Ja sam pevao i falš i dernjam se i sve znam. Ali isto tako znam da je mnogo kandidata dobija više pohvala. Pa reci joj, bre, reci joj. Tako je, Bobane. Reci joj, Bobane. Ja neću da se svađam i da se raspravljam. Meni će Đorđa zameri što sam se raspravljao, zamerit će mi mnogi porodice. Ja ne zameram, zato što ste jedan vaspitan momak koji samo ima herca da kaže ono što misli na jedan vrlo civilizovan način. Ja to pozdravljam i odgovaram ti. Sve u redu, sve cool. Bobane, aršini nisu jednaki. Veruj mi, sve te razumem, sve si u pravu. Neki prođu sa 100 falševa, a nekima se olupaju i kolena i laktovi, i ruke, i šake i sve. I to je majka Mara, to si ti. Znači, ja se večito bojim od toga. Meni se najviše sviđa što je Marija rekla po mom skromnom mišljenju. To ti je najviše rečenica. Skromno je, vrlo je skromno. Bravo za to. Vrlo je skromno, ja ga ne vidim. Čekajte, moram shvatiti jednu stvar. Nisu falševi merilo da li će neko dobiti 5 ili 4 falša ko pijan plotu. Ej, isključite kebu! Ajde, pizd... Jem... Pazi, od tebe čovjek ne može da dođe do reči. Ja znam da ti je ograničen broj emisija zbog Ane Bekute, ali to ne znači, brate, da treba... Izvini, Saša, sada kada se već ova tema otvara, ova jedna jako tema, ozbiljna tema o kojoj možemo da razgovaramo jako dugo, da me ne shvatiš pogrešno, kada dođu baraži, kada dođu pevanja, raspevavanja, ovo ili ono, Saša, kao šef ove parade,
show programa, biznisa, šta god hoćeš. Pa preći da da televizičnoj ličnosti glas i prednost nego tako nekome je. Ko peva tačno. Tako je. Shvatite to, ljudi. To je tako i to. Ili možete da podnesete ili ne. I to je ono kada dođe baraž, pa se vi pitate, pa kako niko ko je pevao lošije ili koji je imao 6 glasova ispod? Pa tako što nema čarlamu. Ne, ne, nisi shvatila. Nema. Ne, Maro, nisi shvatila šta je hteo ne, da kaže. Ne, ja sam odgovaram njemu, jer je on krenuo da govori. Ja sam htela da kažem, njega je zabolelo. Da li je moguće sam dobio samo 3 glasa? To je poenta. Ne, ja ne mislim da nisam pevao falš, samo mislim da to. Moje nisu prema... Ma to nema veze, Bomane, da sad, si pevao falš ili nisi pevao falš, moraš da shvatiš jednu stvar, ovo što ti je Mara rekla. Ja sam napravio 100 zvezda, to je li ti to jasno? Pa ne, ja znam to. Znam ja i ko ste igrao. Dolazio si na audiciju ovakav kad si bio, je li tako? Da. I pevo si falš, i pevo si ovako i onako, i jedne godine te nisam pustio, i druge godine te nisam pustio, i treće, pa sam te onda pustio, pa si napredovo, pa si, ne znam, jedne godine, prvo kolo, pa drugo kolo, pa ovo, pa si sad došao u sedmo, ovo je sedmo kolo, ljudi, mora da shvatite. Malo su kriterijumi podignuti. Pa to je to, ali... Ja kad biram, što ti kažeš, neko je dobio volko glasova, neko ovolko glasova. Ja tačno, veruj mi, pošto znam, Grand sam osnovao pre 25, pre 26 godina. Ovo radim 20 godina. Mislim, ja razmišljam isto ko što razmišljaju producenti, kao što je Mili, kao što je Bosanac, u krajnjem slučaju, kao i ovi ostali pevači. Znači, gledam da li neko u ovom takmičenju može nešto kasnije da napravi. Pa možda i slabije peva od onog koji je prošao. Pa do meni žiri nikad nije rekao, dobro, Boban ima druge kvalitete, ajde, zato sam ti dao glas. Nego Boban se drao, Boban je peo falš, nema glasa. Nikada nije rečeno, Boban ima i druge kvalitete. Ja smatram da imam kvalitete. Ja sam te hvalila uvek. Pa Bobove, došao si do sedmog kruga. To sad bitno da si ga ti hvalila. Bitno je. Ma šta Bobane, samo trenutak, izvini se, Bobane, razočao si do sedmog kruga. Ovo jedina stvar koju hoću ti kažem, nije sve u pevanju. Pevanje je najbitnije, ali nije sve u pevanju. Prema tome, postoje niz drugih stvari. Ti, evo, pored toga što pevaš, možda budeš i voditelj. Možda budeš i kritičar. Možda budeš i novinar. Ja neću da budem voditelj. Ja samo garantujem da prošle godine, na primjer, kad sam ispao pretprošle, sa 6 glasova, ja garantujem da mogu da budem veća zvezda od 10 vaših finalista. Samo ja nemam pare da dam 20.000 za jednu pesmu, plus još za 3 pesme, jednostavno... Ako vrediš, otišao sam predaleko. Uradit ćemo danas za 1000 euro. Nisi ti otišao predaleko. Ti kažeš... Ti imaš svoj stav i mi uvek poštojemo da... Ja volim kad kandidati iznesu svoj stav. To je u redu, ja nemam problem sa to. Mogu ja samo da kažem svoj mišljenje? Kaži. Gledaj, što se tiče Mikija, mi taj tip pevača nemamo uopšte. On je u svom domenu, on dominira toliko, to je takav glas. Imamo Josipovski. Ne poredio sa Josipovskim. Miki, ti si nešto vanserijski. Stvarno. I meni se i prva pesma svidela interpretacija. I druga, ja više i ne gledam. Ja gledam samo ovo nešto što stiže do nas, to vredi surovo. Tako da, sa Miki je 6 glasova, to tebi spada u opis radnog mesta. Bole, ti si super. I gledaj, prva pesma je bila dobra. Ali moram da ti kažem jednu stvar. Da li si peo falš ili nisi... To, ajde, mi prolaze falševi. Ali ti u drugoj pesmi od Harisa Džinovića nisi bio. Tako je. Nisi bio u toj pesmi. Desio ti se hendikep na početku da si odmah krenuo iz krivog tona. Uspio si da se sastaviš, ali već te to nekako poremetilo. I znaš šta ti se desilo? Promenila ti se farba. Vidit ćeš kad budeš slušao. Znači, to ti izbacilo skroz iz pesme. Ti ko imaš, izvini, nemoj da me prekidaš. Ti ko imaš krupan, jak, siguran glas, kao što si pevao Lolu, toga u pesmi od Harisa Džinovića, gdje je to imperativ, nije bilo. Jednostavno si samo se pomerio van pesme, pokušao si, dao si sve od sebe, ali jednostavno to se nigde nije spojilo. Dobre. I to te koštalo glasa. Tako da ne je falš ili ovo, ono, to je, nije sad pitanje oko tebe. Dobro, Đole. Hvala. Bole, ja ću stati na Marinu stranu ne zato što je volim, a volim. Ne, ovo nisam rekao da bi ja čekaj, bio sad, na drugoj strani. Sad pričamo ti, ja poluprivatno. A tvoju stranu neću braniti, isto te volim i sa tobom se privatno mnogo više puta vidim nego sa Marijom. Sad ću ti objasniti.
Ovo što je Mili rekao je najbliže istini. Ovo ti govorim čista srca sa jako puno ljubavi. Umro si u drugoj pesmi. Umro si u drugoj pesmi. Nije bilo kao na probi. Odgovorno ti tvrdim, nije, kao čovek koji je s tobom radio jednu celu sezonu. Lola, okej. Okay. I onda krećeš da praviš u glavi eksere. Što radite većina vas. Ja sam vam cele sezone govorio, nemojte to da radite. Ko je koliko glasova dao? I najvažnija stvar koje vi niste svesni kada dođete kao šesti, sedmi, osmi par. Gecrkt. Opadne vam energija. E, to ne sme da ti se desi. A to ti se desilo u drugoj pesmi. Dobro. Veruj mi na reč. Miki, gde je Miki, gde je Miki u dobitku? Ej, on, da nema nogu, on će da trči u krug. Pa nisam primetio da je trčao. Jeste. Pa, govorim dobro, figurativno. Ja, mislim, ja Miki ja volim i Miki, ja mislim ljubavi, da Miki zaslužuje govorim, top 3. Bole, govorim pa, figurativno. Ljubavi, moraš, samo me prati šta pričam. Govorim figurativno, ti nisi bolestan, on jeste. Tako. Ok? O tome ti pričam. Mara, sve što ti kaže, kaže ti, slažem se za onih šest glasova. Slažem se. Ali ovo sada, veruj mi, imaš odličnu pesmu za refren, nokaut u čelu. Nema sa tom energijom, nemoj da izlaziš. Dobro, nokaut u čelu. Snežana, izvoli. Pa, ozbiljne su se teme načele i dotakle i ok, svako je ovde večeras u pravu. Ja samo mogu da dam savet Bobanu. Nemoj da se demorališeš. Pa nije svuda uvek sve baš kako bismo mi želeli, čak i onda kad smo sigurni da smo u pravu. Samo se bori glavu gore i napred. Pa da, vi da ne znate, samo da završim pa ću te saslušati. Ti si pristojan momak i lepo je diskutovati s tobom. Da ne znate i da ne vredite, ne biste došli u sedmi krug i ne biste bili ovde. To odmah da znaš. Kako ste pevali večeras obojica, ja sam kandidatu broj 1 dala glas, eto, poslednja, možda čak i u trenutku kad nisam imala možda i pravo. Boja glasa me je večeras, recimo, mi je skrenula pažnja. Vi ste obojica interpretaciju imali lošu za ovaj krug i za ovu ekipu. Ja sam u ovom žiriju od 2013. godine konstantno. Mi, čini mi se, nismo imali nikad više dobrih pevača nego u ovoj sezoni. Tako je, to je i tačno. I morate da se borite, pa nema, pa dovoljno, a mora neko i da ispade. Bosanac, izvoli. Napred samo. Ne bi ja, ne bi. Da, da, reci Bole. Reci Bole, šta te interesuje, sine? Meni nije bitno, prošao ne prošao, ja neću prestati da se bavim muzikom zato što nisam prošao. Tako je, samo hoću da kažem da moje postojanje na ovoj sceni negde u mojoj duši gubi uopšte smisao zbog svih tih dešavanja. Ova scena, da smisao, ova scena treba tebi, pa ne, sad si bezobrazan. Ne, nisam. Pa ne, ali ovo je već bezobrazno, čuj. Na ovoj sceni. Pa kako možeš tako nešto kažeš? Ovo bilo velika razlika da budeš šest. Pa znam, bre, pa nemoj. Pa znam, ali ti se sada, vidi, ti si sada ušao u neke njihove odluke koje, ako oni nemaju kredibilitet, izvini Bobane, onda što... Nemoj ne, ja tako to nisam rekao. Ja pa sam... rekao si. Sad si upravo to rekao. Bogane, što si duže na ovoj sceni, to je bolje. Ali ja ovo stvarno ne razumem. Onda nemoj, pa ne, nemoj da se tako pišeš. Na kraju će ispadne, ja sam ja previše ispao bezobrazan i jesam pa ispao. Sad, ne, samo se htio da kažem ispao, šta mislim. Pa ne, sad si stvarno ispao bezobrazan. Ne, i ja lično mislim da sa ovim tvojim stavom nije ti stvarno ni mesto tu. Ja nikada nisam imao ovakav stav. Pa ni ne treba da se tako ja uvek čutim, kažem jeste, hvala. Pa nije tačno, bre, sad si sve rekao ono verovatno što si mislio godinama. I pre... Da jeste. Tako je. Ja sam iskren. Mislim, ako misliš da ti nije mesto tu... Ne, nisam onda... rekao da mislim da mi nije mesto. Nego šta? Pa da zbog ovoga ispada pa da meni nije mesto. Pa ispada da ti nije mesto. Mislim, ako to stvarno tako misliš, onda stvarno... Ne, izvinite, samo da pitam. I znaš šta, u svem ovome jedino nije lepo. Jedino nije lepo. Nije lepo da ti komentarišeš da li je on zaslužio šest, a ti tri. Da, jer ako ćemo iskreno, Bobane, u zdravom stanju, njegovom, on je za on tebe je kosmos. On je ubica. Pa nemoj onda, znači pričaj svoju priču. Ali ja moram da komentarišem za drugi kandidat, jer dođe danas drugi kandidat, drugu pesmu otpeva celu falš, dobije 5-6 glasova. I onda on, pod navodnicima... A nema veze, Bobane, da li neko pevao falš ovako ili onako. Žiri je gledao tog kandidata i verovatno
verovatno mu se nešto i dopalo van tog falša više nego tvoje tačno pevanje. Pa to ja hoću da kažem, znači kod mene nema ništa drugo, ja otpevam falš, ja nemam druge kvalitete, samo sam to hteo da kažem. Bobare, ne kukaj nikada što drugi ima, samo što ti nema. Izvinjam se što sam uopšte pričao. To je to. Hvala. Šta hoćeš da kažeš, Kemal? Pa neka kaže. Bobane, kredibilitet je sigurno na pravom mjestu. Nemoj da sumnjaš u kolege. Uopšte, volimo se šaliti, ja volim da se šalim, ovo je veoma ozbiljno. Načete se ozbiljne teme. Marija, izvini, nisam ne, rekao sam malo pre. I, volim se šaliti, naravno ima šale. I tako, Bobane, kad sam ti rekao malo pre, ne raspavljaj se. Ja sam vrlo malo tvoj mentor. Istekao sam utisak da si dobar čovek, da si dobar pevač, ali da si pomalo isključiv u izboru pesama. Da si pomalo isključiv. Isključiv si u izboru pesama. To ne znači da si ti neposlušan, ali moraš bolje iskreni srađivati. Ako sam ti rekao da se ne rasvaljaš, ti nećeš prestati da se baviš muzikom. Ne smeš ni jednu tešku reč da baciš na ovo takmičenje, jer su odavde iznikli mnoga velika imena. Što će iznići? I ti, dokle god stigneš, ovo će ti vredeti u životu. Ćuti sad i u baražu oderi što ti rekao David. Pa da li ispalo David, to što ja nisam hteo? Ne. Pa znamo mi da ti imaš dobru dušu. Ceco, izvoli. Pa što kaže Keba, šalu na stranu. Ja sam u početku mislila da će ovo biti šaljivog tona. Ovo se oduži i ode u neku krajnost stvarno nama svima. I mi smo samo ljudi između sebe. Kad pričamo, nama se desilo da kažemo moje ljudi, omaklo nam se, nisu možda zaslužili kandidati. Svesni smo mi naših izbora, naših reakcija, da se mi odmah razumemo. I između sebe mi stalno pričamo. Dešavalo se i da se sukobljavamo. Ovo što je rekla Marija, apsolutno podržavam. On je jako bolestan, već danima. Na probu nije došao zato što dečko nije mogao da dođe. Stvarno peva, ubija kako peva. Trudio se, borio se i za minuli rad je nagrađen i za ovo što se potrudio, jer znaju da je mrtav bolestan. Đole mu je davao danas lekove. Ali mislim da nije, Boki, ni kolegijalno da se to komentariše na sceni. Mislim da se preteralo i mislim da bi trebala tačka da se stavi na celu ovu temu i da idemo dalje. Ne treba se, izvinjavam. Ana, izvoli, Ana. Izvinjavam se. Neke teške teme su otvorene. Bole, život je borba. Tu svoju borbenost samo usmeri na ovu scenu i daj se od sebe. Srećan u baražu, Miki je imao sreće u samom fotofinišu glasanja. Pa da nastavimo dalje.